U teglu smo stavili vodu. Prvo koliko? Dobro, dve trećine tegle otprilike i posle smo gore stavili penu za brijanje. Šta predstavlja pena za brijanje? Šta smo rekli? Površinu. Oblak. I šta smo mi onda uzeli? Veljko, šta smo radili dalje? Onda smo uzeli plavu boju i crvenu boju i šta nam je to predstavljalo? Kišu. I šta smo radili onda? Ispričajte mi. Šta smo radili onda? I onda smo osipali prepinu. I brojali kišne kapi, jel tako? Pretpostavili smo da koliko kapi može da napuni oblak. Šta ste vi rekli, Veljko? Ja sam rekao 10. Ti si rekao 10, a vi šta ste rekli? Ja sam rekao 10. Vi ste rekli 11, a ispalo je da koliko treba? Kod vas 30, a kod vas koliko je kapi bilo? 23-4 kapi. Znači dokazali smo da kad se oblak napuni kišnim kapljicama postaje teži i kiša pada na zemlju.